Ta čuvena vidija, sam radiš, sam oštriš, sam majstor u kući, kosa, nož, sekira. Iako su prodavci hvalili svoju robu, retko ko je za nju pronašao kupca. Na tezgama od garderobe i hemijskih preparata preko voća i povrća sve do tehničkih uređaja. Pomislio bi čovek svako ovde nešto može i pronaći. Ali ovoga puta nije bilo tako. Već godinama poznavaoci vašarskih prilika kažu vašar nije ono što je nekada bio. Sada skoro da ima više prodavaca nego kupaca. Nekada je bilo više naroda, više kupaca i više prodavaca. Sad je više prodavaca nego kupaca. Nažalost, situacija je financijska takva da je zato ovih drugih manje kupaca, a sve više, nažalost, prodavaca. Zašto nažalost? Nažalost, ljudi prodaju ono što nikada ne bi prodali. Sad su prinuđeni. Iako se ovih dana govorilo o nestašici ogrevnog drveta, na vašaru ga ima u velikim količinama. Kubni metar košta od 4,5 do 6 hiljada dinara. Nije prodato skoro ništa. Ova godina za prodavce na ruskom vašaru nije počela baš sjajno. Januarski vašar bio je slabo posećen zbog velike hladnoće. Ovaj februarski, iako je vreme lepše, nema neku veliku posećenost. Za prodavce, rekoh, godina nije počela sjajno i upravo zbog toga niko od njih nije bio raspoložen da stane pred našu kameru i da prokomentariše današnju prodaju. Većina je na vašar došla tek da prošeta. Toplo vreme prija za šetnju i susret sa poznanicima. Poneki su imali i planiranu kupovinu, ali pod uslovom da je cena pristupačna. Kupit ću za kjer jedan povodac i možda prošetam. Iako pojedem nešto malo, prasetine, jagnjetine, tako. Prasetine, jagnjetine je nešto što mnogi ne propuštaju kada je rumski vašar u pitanju. Pa, lepše mi na vašar nego kod kuće. A cene? Pa, cene baš i nisu tako. Cena nije skupo, jagnjetine prasetine, ali skupo piće. I onda, tako. Je li ovde sve jeftinije u odnosu na prodavnicu? Pa i nije. Nekad se iznenadim, kupim na vašar, dođem u prodavnicu, ono prodavnicu jeftinije nego ovde. Dobra ponuda voća i povrća i na ovom vašaru. Za džak krompira traženo je 250 dinara. Džak šargarepe je koštao 120 dinara, a najviše je bilo jabuka koje su imale cenu od 30 dinara pa na više u zavisnosti od sorte i količine. Ako vam je bio potreba nameštaj, staze, tepisi ili četke za čišćenje odžaka, sve se to moglo kupiti u Rumi. Ako ste danas to propustili, čeka vas sve na istom mestu za mesec dana.